Ni tačno 6 godina nakon ubistva Olivera Ivanovića nema odgovora na pitanje ko je izvršilac niti ko je nalogodavac ovog zločina. Istrage su se vodile i u Prištini i u Beogradu. Suđenje u Prištini privodi se kraju, ali se dalje od ispitivanja svedoka nije baš mnogo odmlako. U međuvremenu Srbija otvoreno i prikriveno optuživana je da stoji iza atentata na lidera građanske inicijative Srbija, Demokratija, Pravda. Ali bio je to pokušaj da se naša država uruši, a laž predstavi kao istina. I ko i zašto opstruiše rešavanje slučaja? Da li postoji bojazan da istina o ubistvu nikada neće biti saopštena? Koliko se ovaj zločin i danas zloupotrebljava u političke svrhe? Do kojih je informacija došla ona u privatnoj istrazi koju je vodila nakon ubistva supruga? To pitamo Milenu Popović, udovicu Olivera Ivanovića. Dobro jutro i dobrodošli. I mnogo vam hvala što ste, evo pravo, iz Hrama Svetog Save, malo pre smo videli u vestima, davali ste izjavu za Tanjom, došli u studio Uranka. Dakle, tačno 8:15 ovoga jutra, Hram Svetog Save sa sinom Bogdanom i prijateljima, obeležena je godišnjica ubistva Olivera Ivanovića. I juče kada su vas moje kolege zvale za gostovanje i kada vas je pitala moja koleginica kako ste, rekli ste u ovo doba godine i ovih dana uvek isto. Da. Da, pa jeste. Da, pa jeste teško i tužno. Uvek je januar mesec taj koji je otprilike za ljude najradosniji, da tako kažem, praznici su i to, a nama je, nažalost, januar obeležen na način na koji jeste, tako da to jeste jedan od najtežih meseci i meni je zapravo najteži onaj prethodni jučerašnji dan nego što je ovaj dana, zato što onda imam jako puno vremena da mislim o tome šta je tog dana bilo, da li je nešto moglo da ukaže na to što se sutradan desilo, tako da to mi je zapravo najteži dan u godini, jeste i ovaj, ali taj prethodni, zato što jednostavno ne možete da ne mislite o tome da li ste možda mogli nešto da predupredite i šta je sve prethodilo bukvalno tom danu. I ja mislim da ne postoji osoba koja se ne seća tog dana i gde je bila tog dana u vreme kada je objavljena informacija da je ubijen Oliver Ivanović. I nadali smo se da ćemo nekako svi dobiti jednu vrstu mira time što ćemo saznati šta se desilo. Jel vi znate šta se desilo danas? Nažalost ne. Ja sam prošla jako puno vremena i kao što ste rekli, na sve nas je to ubistvo na neki način uticalo, naravno, prevashodno na porodicu, ali mogu slobodno da kažem i na svakog čoveka u zemlji Srbije, na celo društvo, na kompletno društvo generalno je uticalo. I ja sam naravno puno nekih informacija u toku ovih 6 godina. 6 godina je dug proces, jako puno nekih informacija dobila, ali ja, nažalost, ne mogu danas sa sigurnošću da kažem šta se zapravo tog dana dogodilo. A zašto vas to pitam? Zato što smo nekoliko puta ovih 6 godina vi i ja razgovarale. I bilo je dana i trenutaka kada ste govorili, mislim da sam na pragu istine, ali ne mogu o njoj javno. To i danas mislim, naravno. Naravno, ali velika je odgovornost i to je ogromna krupna životna stvar, da kažem. Ono što je moj životni cilj jeste da do istine dođem, ako ikako mogu, prevashodno zbog Olivera, a onda na drugom mestu zbog svog sina Bogdana, a onda i zbog svih ostalih, zbog vas, zbog ostalih građana Srbije koje smo spomenuli. Tako da ja mogu slobodno da kažem da ja imam informacije koje imam, ali ja ne mogu, kao što neki rade, da sad zloupotrebim ili da pokažem prstom na bilo koga, kogod da je u pitanju, apsolutno nije važno i da jednostavno spekulišem tim informacijama i da ih koristim. Neću vam to ni tražiti, niti ću vas tako nešto pitati, nego vas više to pitam zato što me interesuje da li imate odgovor zašto? Pa na to pitanje. Da, na to pitanje. Kada sklopite sve neke kockice i kada imate određene informacije, onda vi možete da imate odgovor zašto je to. Onog trenutka kada budem imala apsolutno sve informacije i kada budem bila sigurno u to, imaću i pravi odgovor zašto se to dogodilo, a danas ne mogu da odgovorim na to pitanje. Oliver Ivanović ubijen je sa 6 hitaca u leđa. Dakle, šta vam je rekao
jutro sin kad ste krenuli u hram Svetog Save da zapalite sveću? On je bio, on je danas bio onako emotivno jako loše, da tako kažem. Sad je već zreo dečak i sve do prethodnih godina je sve to bilo drugačije, zato što je mlađi i onda ima drugačiji pristup tugovanju i bolu. Kako ima on danas godina? On za mjesec dana puni 13 godina, tako da, ali je jako zreo dečak i mislim mnogo zreli od njegovih vršnjaka, nažalost, zbog čitavog života i detinjstva kako mu je bilo. Tako da, danas mu je bilo jako teško i ja sam to videla, tako da smo u nekom trenutku se i malo zabrinula zbog toga, ali on onako brzo se, da kažem, vratio u normalu. A on čitav mesec januar otprilike priča o tome i stalno najviše govorimo o Oliveru u januaru mesecu. Pa da, on jako puno postavlja pitanje i ja apsolutno odgovorim na sva njegova pitanja. Naš je dogovor da uvek budemo iskreni jedno prema drugog i jedno prema drugom i toga se apsolutno držimo. Tako da ima puno pitanja, jako je specifičan, jako je emotivan. Kad ne znate, jel kažete ne znam? Naravno, naravno. Jel ne spekulišete sa njim? Ne, nikada. Ni sa njim? Nikada, ne, nikada. Pa zato vas i pitam, dakle, kao što ne želite da spekulišete u javnosti, jel tako ne želite da spekulišete ni sa sinom? Prevashodno ne želim, nikada ne bi, iako bih sa nekim drugim, možda sa njim nikada. Jednostavno je iskrenost ono što je najbitnija stvar i mi imamo takav odnos da to ne sme da naruši niko i nikada. Da, i isto tako je posle 6 godina važno da shvatimo u kom smo periodu procesa. Dakle, neko će reći proces se ne vodi u Srbiji, vodi se na Kosovu, na malo toga možemo da utičemo, gotovo ni na šta ne možemo da utičemo. Ko je naručilac i izvršilac ubistva nije poznato javnosti, ali za zapomaganje ubistvu optužuje 6 lica protiv kojih se vodi postupak u osnovnom sudu u Prištini. Dakle, recite mi, u kojoj fazi taj postupak sada? Ja imam običaj da, eto, posle toliko godina sad mogu slobodno da izgovorim da umjesto da se krećemo napred, mi smo napravili neki korak nazad što se tiče tog nekog procesa koji se vodi u Prištini. Imamo 3 optužnice koje su menjane apsolutno iz nekih glupih, slobodno mogu reći, tehničkih razloga. Imamo neka imena. Sad je najnovija optužnica podignuta pre par meseci za neko NN lice koje je navodno ometalo proces, falsifikovalo nekakva dokumenta i tako dalje. Ono što ja imam utisak da se to prolongira namerno, ne znam šta je cilj, ne mogu da kažem da postoji obstrukcija zato što za to nemam nikakav konkretan dokaz, pa ne mogu ni da govorim, ali prosto sam ja očekivala i bila sam uverena skoro da onog dana kad se to desilo da će biti potrebno nedelju ili mjesec dana da se do imena Oliverovih ubica i nalogodavaca dođe, međutim, eto, prošlo je toliko godina i mi ne da tapkamo u mestu, nego se vraćamo korak. Jeste, mi nismo odmakli od svedoka, ispitivanja svedoka i gledanja onog snimka sa videokamera bezbednosti. Tako je, snimak ključni ne postoji navodno, ispituju se svedoci koji uglavnom nemaju nikakve veze sa Oliverom, jako je puno ispitano svedoka koji apsolutno ne mogu da pričaju o Oliverom životu zato što jednostavno nisu bili deo njegovog života, niti su bili upućeni u nekakva dešavanja, tako da jednostavno očigledno se to prolongira iz nekog razloga, ali eto, vidjet ćemo, i oni sami najavljuju već 2 godine da se bliži kraj suđenju, to suđenje nikako da se dovede do kraja. Ono što je najvažnije i što nas sve zanima, mi nemamo uopšte da se pominju imena pre svega nalogodavaca, tako da eto, vidjet ćemo šta će se u narednom periodu desiti. A šta je sa tim snimkom, dakle, snimak samog ubistva Olivera ne postoji? Da, pa veštačenje je navodno dokazalo da su kamere bile isključene od 4. januara, i što ja mislim da je nemoguće zato što su te kamere bile tu i služile nekoj svrsi, jel te, da snimaju kada nikoga nema u kancelariji, da jednostavno znamo kakav je život u Mitrovici, koliko je to tenzično područje i da jednostavno Oliver ima uvid u sve ono što se događa. Tako da je meni prosto nemoguće da one nisu radile od 4. januara i da su proradile onda 10 minuta nakon Oliverovog ubistva i od tada, taj snimak koji je prikazan je tada kako Oliver leži na trotuaru ispred kancelarije, taj snimak je već snim, da. Ali kome i zašto je u interesu da odugovlači taj proces?
Pa kad bi znala odgovor na to pitanje, onda bi verovatno znala i koga je, tako, znala bi odgovor i na sva prethodna pitanja. Ono što jeste fakat, ja stalno to ponavljam i negde se vodim apsolutno tim principom u životu po svim ostalim pitanjima, da svaki lanac ima svoju najslabiju kareku i da kad tad se stvari doznaju, ja sam apsolutno, apsolutno sigurna u to da ćemo kad tad saznati ko je na Olivera pucao 16. januara. A šta rade naši istražni organi na tu temu? Pa naši istražni organi rade onoliko koliko mogu. Oni su limitirani u nekom smislu zato što jednostavno nisu imali pristup mestu uključeni na kome se... Uključeni ste u to, pretpostavljam. Pa relativno onoliko koliko to mogu, koliko mi zakon dozvoljava. Oni su limitirani, nisu mogli da pristupe mestu zločina, nisu dobili ono što su tražili, tako da jednostavno Priština ne želi tu vrstu saradnje sa našim istražnim organima. Ja smatram da bi možda naši istražni organi mogli, mislim da im je u cilju, a i svima ostalima, i Prištini, i čak i strancima, koji isto tako nisu, da kažem, možda ni čisti apsolutno u toj priči posle čitave one farce oko Oliverovog pritvaranja. Tako da, ostaje nam da čekamo. Jel taj proces u Srbiji postoji? Je li u toku ili je obustavljen? Pa nije obustavljen, taj proces je u toku i ja apsolutno verujem u to da neće biti obustavljen do trenutka kada ne budemo imali informacije konkretne. To je stvar na koje se radi kad vi nemate imena ubice i nalogodavaca, normalno da ne mora da znači da ako je prošlo 6 godina, da recimo već sutrada nećemo imati neku informaciju koja može da bude značajna i da nas odvede do imena nalogodavaca ili da za 6 godina, ali nije važno, ja kažem, svakako ćemo do istine. Apsolutno verujem. Da, i jel ste dobili poziv iz specijalnog tužilaštva Osnovnog suda u Prištini? Ja sam svedočila, ja sam dala svoj iskaz prošle godine. Bila sam pozvana nekoliko puta, ja nisam mogla da odem jednom zato što je bio 1. septembar i onda jednostavno nisam htela da idem u Prištinu jer je to početak školske godine i nisam htela da ostavim Bogdana, ali sam dala prošle godine svoj iskaz. Ali me ništa posebno... Pa što su ospitali? Pa mislim, stvari koje sam već rekla, jer sam ja prethodno dala 3 izjave neposredno posle Oliverovog ubistva, tako da apsolutno ništa me novo nisu pitali. To je trajalo onako 1-2 sata, tako da ništa posebno. A ko je sve od porodice davao iskaze? Pa mislim, davao je Oliverov brat i Oliverov sin najstarije, koliko sam ja upućena. A kada je reč o Bogdanu, samo vas to nisam pitala malo pre, htela sam, koliko u stvari on godina proveo sa ocem? Pošto Oliver bio u zatvoru. Od rođenja? Svoje 3,5 godine. Pa da, 3,5 godine je Oliver bio u zatvoru. Znači, Bogdan je sa nepune 3 godine, da kažem, na neki način ostao bez oca. 3,5 godine je oca viđao ponedljikom i četvrtkom. I onda je Oliver pušten u martu da se brani sa slobode, kad je taj proces vraćan na početak. I bio je na slobodi nepunih godinu dana i onda je ubijen u januaru, neposredno pred Bogdanovog 7. rođendana. Dakle, šta radi međunarodna zajednica u ovom procesu? Pretpostavljam, pošto svako ko je nezadovoljan kako teče u njegovoj zemlji neki proces, onda ima prava da traži i vrše se. U slučaju, recimo, Olivera Ivanovića, uopšte ne bi bilo čudno da vi kao porodica i vršite pritisak na međunarodnu zajednicu da vam pomogne da se dođe do istine. Mislim da, ja kažem, oni su bili toliko glasni kad su govorili o pravdi, kad je Oliver bio nepravedno zatočen i kad je odgovarao za navodne ratne zločine. Međutim, kada se desilo sve ovo sa Oliverom, onda je jednostavno nastupila neka meni nejasna tišina što se njih tiče, tako da ja ne znam zaista koliko i oni sami mogu da budu umešani u čitavu tu priču. Ja apsolutno ne isključujem tu mogućnost. A na koga konkretno mislite od tog celog zapada? Pa znate kako, Oliver je bio uhapšen od strane Euleksa i on je jednostavno uhapšen isključivo zato što je u tom trenutku uhapšena Drenička grupa. Oliver je bio jedino prepoznatljivo i krupno ime koje je moglo da parira hapšenju Dreničke grupe. I jednostavno je bio kolateralna šteta i kao takav je zatočen. I oni su apsolutno bili svesni, ja sam bila na svih 100 ročišta koje su održana u toku njegovog suđenja, i oni su apsolutno bili svesni toga da on nema nikakve veze sa ratnim zločinima kojima se stavljaju na teret, ali je jednostavno bilo potrebno
osobno da bi se smirila albanska strana da on na drugoj strani bude uhapšen. Tako da oni nisu dali još uvek odgovor na to pitanje kako su mogli to da urade jednom čoveku, a kad tako nešto uradite, kad ga 3,5 godine držite nepravedno u zatvoru, odvorite ga od porodice i na neki način mu uništite život, zašto ja ne bi od vas mogla da očekujem da iz nekog interesa vašeg ili albanskog ili nekog ko zna kojeg uradite i nešto tako kao što je njegovo ubistvo, jer sam bila sigurna u to, a i Oliver je stalno govorio da će jednostavno apsolutno dati sve od sebe, a bio je takav čovek, da će da dokaže da je nevin i da će ih na kraju tužiti za sve ono, za svoju onu bol i štetu koje su naneli prevashodno njemu, a onda i čitavoj njegovoj porodici. Razmišljao da ne živi više? Nije. Da ne živi više na poslu. Nije, mislim da je to njegova najveća greška. I kad razmišljam o tome šta sam mogla da uradim, ja stalno razmišljam da sam trebala možda da budem upornija i da sam možda trebala da ga ucenim i da jednostavno se povučem sa Bogdanom negde van Kosova, zato što čitava ta atmosfera i sve ono što se dešavalo svih tih godina, bilo je jako puno strašnih stvari, je negde mene otprilike teralo da odem i jednostavno sam imala neki loš osjećaj i smatrala sam da je možda vreme... Jeste se plašili? Ne u tom smislu, nego jednostavno jako puno nepravde, jako puno stvari koje niste očekivali i jednostavno shvatite da možda neki ljudi ne zaslužuju da se za njih borite. A velika je žrtva koju podnosite, mislim, na Olivera i ja sam smatrala da je možda vreme da sa toliko godina koliko je imao ostavi politiku i da započnemo neki miran život mimo Kosova i mimo čitave te priče, prevashodno zbog Bogdana koji je jako, tako je, koji je jako propatio i koji je zaslužio da živi jedno mirno i normalno detinjstvo. Međutim, šta mi je on odgovarao? Ja nisam uspela da ga ubedim, tako da Kosovo je bilo njegov život i stalno mi govori evo još ovo, to ćemo da sve će to biti u redu, to ćemo da ja jednostavno ne mogu nigde da živim i to je jednostavno tako. E sad ne znam da li sam ja mogla da ga možda na neki način ubedim, da li sam trebala da budem upornija ili nisam. Eto, to ostaje nešto o čemu ću ja da... Nešto što sebi zameram, apsolutno. A sećam se kada je, pošto je Oliver Ivanović gostovao kod mene često, sećam se da kad ga pitamo, Srđan i ja smo tad radili zajedno, kad ga pitamo kako vam je, kako živite, on kaže, znate šta, teško, ali to je moja misija. Da. Moja misija je da ne samo meni, jer nisam ja ni mnogo važan, nego Srbima na Kosovu da bude lakše. I nekako je uvek imao taj viši cilj ispred svog ličnog cilja, to je njegov život, život njegove porodice. I sećam se i kad je izašao iz pritvora tada da je nekako delovao da zna šta je to što želi da dobije. Da, uvek je znao. Uvek je znao zašto se bori. Znao je da želi istinu. I da tu istinu želi da predstavi nekako svima nama. I nikad nije izgledao kao žrtva. To je recimo nešto što je bilo neverovatno. Vi kad razgovarate sa njim, nikada niste razgovarali sa čovekom recimo koji je proveo u zatvoru 3 godine u tom trenutku. Da. Nismo ga sažaljevali. Nosio je to na jedan... Bio je neverovatno jak. Da, na jedan neverovatan način. Na neverovatan način. I ja imam običaj da kažem da sad kad bi mogao nekim čudom da ustane, ja znam da prvo što bi uradio je da bi se spakovao i vratio na Kosovo. I to je jednostavno njegova sudbina i njegov život i to jednostavno niko nije očigledno mogao da promeni. A šta je vaša sudbina? Dakle, za ovih 6 godina Golgotu ste proživeli medijsku. Kad kažem Golgotu, mislim prvenstveno kao neko ko nije bio u javnom prostoru, prosto letom nesrećnih okolnosti završili u medijima. Kakav je osjećaj danas Milene Popović i njenog života u Srbiji? Pa ja sam uspela da slobodno kažem da se vratim u normalu i da ponovo budem srećna. I ja prosto nemam problem da to izgovorim. Nisam neko ko se lažno predstavlja ili ko morališe na taj neki način. Ja smatram da svako ima pravo na svoj život i svako ima pravo da živi život po sopstvenim pravilima i svako na ovom svetu ima pravo da bude srećan. I svi mi nosimo neke svoje tuge, svi mi nosimo neke svoje muke i neke svoje probleme, ali sam ja neko ko svoje probleme čuva za svoje 4 zida i za ljude koje voli, koji su mu važni. Ja isto tako, iako se u Srbiji, nažalost, najviše poštuje kult žrtve i onda kad baš vam nije dobro i kad vas ljudi vide da vam
nije dobro, onda će biti uz vas. Ali ja to nisam žela, niti želim. Kolika god cijena bila i koliko god, kao što ste rekli, Golgotu prošla, jer jesam, naravno, jako su me puno ljudi osudili zato što sam, eto, samo zato što sam odlučila da živim život po svojim pravilima, ne ugrožavajući nikoga, nego jednostavno da radim onako kako meni prija i kako na kraju krajeva prija mom detetu. Ali, nažalost, društvo nam je još uvek takvo i treba će nam vremena da se osvestimo i da shvatimo da zapravo onoliko koliko smo mi srećni, toliko će biti srećni ljudi oko nas i to je zapravo jedan krug koji je tako važan da bismo svi negde bili zadovoljni i na kraju i ova deca koja rastu i koju mi odgajamo. Ali, a što vas to pitam? Dakle, evo recimo sad kad kažete vrlo ste iskreni u smislu zameram sebi što nisam uspela da ga nagovorim i da ga ucenim. To ucenim, to zvuči, neko će vam reći pa kako možete da ucenite svog muža? Ali hoću da vam kažem, možete kada je reč o bezbednosti porodice. Ali tu ću vam reći samo neko ko je licemeran i ko, svi mi znamo šta su ucene i svi mi znamo da postoje pozitivne i negativne ucene i u ovom smislu bi to bila, da sam mogla da ga ucenim, najbolja ucena na svetu. Prosto ne bi mogla da je merim ni sa jednom svojom odlukom. Pa nažalost vreme je pokazalo da bi bilo dobro. Tako da ja apsolutno i uvek iskreno govorim o svemu i postoje ljudi koji to prepoznaju kao kvalitet, a postoje ljudi koji mi to zameraju. Tako da jednostavno ne mogu ja svima da objasnim svoje razloge, niti želim, niti sam, to sam davno prebolala. Nego vas pitam to više zbog toga što, da li mislite da će doći vreme kada ćete reći sebi, a možda i nije trebalo da budem srećna, iako sam to u jednom momentu poželela i osetila da to radim javno. Baš zbog te takve sredine u kojoj mi živimo danas? Pa ja ne mislim, nikada neću, zato što ja apsolutno, ja sam svesna svojih grešaka, grešaka koje sam napravila kao što smo svi mi negde svesni svi svojih grešaka. Ja apsolutno, i to kad me pitaju da li biste nešto menjali, da li biste ne, apsolutno bi svaku svoju grešku ponovila. Uopšte ne, nisam, ono što je meni važno jeste da svojim greškama nikada u životu nikom nisam naudila, niti sam nekoga povredila. To je ono zapravo što je meni najbitnije. Sada na neki način to jeste došlo u javnost možda mojom željom, ja zapravo i želja da pokažem ljudima da može, da jako puno je nezadovoljnih i nesrećnih ljudi koji nemaju toliko razloga da budu nezadovoljni, da im pokažem da zapravo može da se živi i može da se voli ponovo, prevashodno ženama koje su me nažalost u Srbiji najviše osudili, najviše loših komentara sam dobila upravo od žena. I to od onih koje jako puno trpe, imaju jako, ja komuniciram dosta njima, jako imaju loše živote i onda iz tih njihovih nekih, ne mogu da kažem frustracija, tih njihovih loših života i tuga, one su, lakše im je da mene napadnu da taj način, ali to je pogrešno usmerena energija. Ja sam prosto želela da im pokažem da da, može i lepo je da se naglas kaže kad kažu ćutite o sreći, ja to mislim da je totalno pogrešno, mi se stalno bojimo nečega i stalno kažemo nemoj da pričaš naglas, desit će se nešto. Ne, ja sam mogla, ne znam, koliko god da pričam ili ćutim o svojoj sreći, ali neko je odlučio da mog Olivera ubije i to se dogodilo. Tako da, dok ste srećni, o sreći treba pričati jer je to prosto nešto što širite i na druge ljude i nešto što možete dobro da učinite i za druge ljude, da im pokažete da jednostavno može. A ta vaša tuga zbog gubitka supruga i gubitka oca vašeg deteta je nešto što ćete do kraja života nositi u sebi. Ali znate da ima mnogo zloupotreba ubistva Olivera Ivanovića i to u političke svrhe i neko će vam reći pa postoje političari u Srbiji koji više pate od njegove supruge. I koji više znaju, i koji više pate, i koji više znaju, i koji su bili više uz Olivera, i koji, ma je važnije da saznaju ko je Olivera ubio nego što je to važno meni i Bogdanu. Mislim da je to zaista strašno. I evo, šestu godinu se to ponavlja i šestu godinu slušamo neke priče. Mislim da je to, to je očajnički potez ljudi koji... Ja zamerate nekom nešto? Pa ja, ja se samo ne mogu da shvatim kako ih nije sramota. Ja im ne zameram. A na koga mislim? Ja ne zameram. Pa mislim na ljude koji će, eto, večeras da organizuju neki protest zbog krađe izborne, a onda su odredili da je pogodan datum za taj protest današnji datum. Godišnjica ubistva Olivera Ivanovića. Mislim da je to strašno. Mislim da je to
to kako je taj gospodin izgovorio da je pogodan datum, mislim da je najbolje opisao i te proteste i ljude koji će biti na ulicama danas, tako da ovo nije pogodan datum za bilo kakve proteste, ovo nije pogodan datum za bilo kakve političke okupljanja, ovo je datum za tugu i tišinu, ovo je datum kad se pali sveće u crkvi ili na groblju. Sve ostalo, navodno obeležavanje i sećanje na Olivera mimo crkve i groblja je apsolutna zloupotreba i mislim da je to svakom građaninu u ovoj zemlji to jasno. Pa dobro, deo opozicije je i otišao na mesto gde je ubijen Oliver Ivanović danas. Samo ta opozicija nije došla nijednom za 3,5 godine. Niko od tih ljudi kao što su došli danas mogli su da dođu i da provedu sa Oliverom sat vremena u zatvoru. To su konkretne stvari kojima pokažete da vam je do nekoga stalo. To su konkretne stvari da budete i da pružite podršku nekom čoveku kome je podrška u tom trenutku najvažnija na svetu. Tako se pokazuje prijateljstvo, tako se pokazuje poštovanje, a ne onda kada taj čovek završi tako kako završi, kad više ne može da priča i ne može on sam da kaže ko su mu bili prijatelji, onda ćete vi izaći i reći da ste vi njegovi prijatelji i da vi želite više od ikoga na ovom svetu da saznate zašto je on tog dana nastradao. Da, ali se tu i porodica odigrala tu jednu ulogu, zato što ste se vi nekako, kad kažem porodica, mislim porodica okupljena oko Olivera Ivanovića nekako i deluje podeljeno u javnosti, neskriveno podeljeno, pa s tim u vezi ko ima veća prava na ubijenog Olivera. Da li jedan sin, da li drugi sin, da li brat, da li žena i tako dalje. Dakle, tako da ja, znate što, ja uopšte niti ulazim, ja stalno govorim porodica. Ja kad kažem porodica, ne mislim čak ni na sebe, mislim na svog sina i na Oliverovu decu. Znači, to je Oliverova porodica. Ja kad govorim o tim stvarima, ja samo kažem na nas koji smo bili 3,5 godine uz njega, svakog ponedeljka i četvrtka, na mene, koja znam šta sam uradila za tog čoveka, na mene, koja sam bila bliska sa njim najbliža moguća i bude mi žao kad ne neko drugi polaže pravo, glupo je to, on je, Oliver je čovek svih nas, i moj, i vaš, i Bogdanovi, prosto takav je čovek bio, ali jednostavno ja sam ta koja je bila uz njega i ja sam ta koja zna šta se događalo. I ne može neko sada da dođe i da mi kaže to nije bilo tako, nego je bilo ovako. To ne dozvoljavam. Sve drugo je apsolutno legitimno i u to zaista ne ulazim, niti želim, to je porodica mog sina i za mene je to svetinja. Ali ne može neko da meni kaže ti si ovakva ili ti radiš pogrešno ili ti si na pogrešnoj strani. Ne, ja vrlo dobro znam na kojoj sam strani, ne znaju oni koji nisu bili tu. Sve u svemu, kada se priča o Oliveru, nekako, znači šta, ne može da ne bude knedla u grlu, to je i 6 godina, ne mogu da uopšte zamislim koliko je teško svaki put vama kada vas u javnosti pitaju, a maltene ne postoji nijedno gostovanje koje imate ili razgovora da vas neko ne pita za Olivera Ivanovića. I možda će i put do nekog vašeg mira budućeg biti da ta istina koju ćete saznati i koje se nadate, koje će možda zaceliti te rane koje su ostale. Naravno. Istina je ono što je najvažnije na svetu, ne samo kad je Oliverovo ubistvo u pitanju, nego ceo taj sistem, da kažem, i sve ono što se događalo i pre i posle, i apsolutno će istinom dobiti mir prvenstveno Oliver, onda ja, a onda Bogdan i sva ostala porodica, ali mislim i svi građani ove zemlje. Mnogo vam hvala na gostovanju. Hvala što ste baš na današnji dan došli u Uranak, odmah posle hrama. Hvala na poziv. Milena Popović u Uranku. Hvala na gostovanju.